Pozdrav svima ljudi, ja sam Mari i dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas ćemo da radimo reakciju na neke novogodišnje failove, sad ćemo da vidimo o čemu se radi ovdje, ali pre nego što krenemo, obavezno svi koji ste novi pretplatite se na kanal i svi koji niste do sada, obavezno me zapratite na Instagramu marko.rokvić, da uživate u dobrim fotkama, a ne samo u klipovima. I to je to, a mi sada možemo da pređemo na video. Ok, ovo je neki brod ovdje se ljulja, ali je na kraju dete nastradalo. Ok, jeste vidjeli koja faca? Pogledajte facu. Jebate užas. A se dete izokretalo. Koja faca, ništa nije jasno detetu. Dobila je po nosu. Ali dobro. Ok, mačka se ovdje popila na vrh jelke i naravno pala. I jao. Očekivano je bilo. Gde ćeš ti, pa gde nosiš nju na leđima? Ove devojke nisu normalne majke. Meni ovo delovalo kao da je namerno zapalila, iskreno. Bravo, kralju, izvuko si je, tako se to radi. Go, Kieran, go. Jeste čuli ovo plakanje? Ovo nije bilo plakanje, ovo je bilo histerija. Ok, brate, razumem klica skroz, brate, pa i ja da sam ono dete u sobi se da vidim ovo konja. Jao. O, dečale. Koliko moraš biti pijan da bi se ovako skršio, nije mi jasno. Klinac kaže nikad ga neće ispustiti. Čim je ubačen snimak, znači ispustit će ga. Au, dete. Ok, jedan je samo pao ukras, tako da sve u redu. Koji smor, zamisleno dobijete igračku novu za novu godinu i skršite i jelku i sve živo. Dobro, ovdje imamo neki nastup na nekoj bini. Propali su svi kroz binu. Ovo nisam očekivao. Šta mu bi? Devojčica je dobila nešto za O, ne svesti se, deta, naći mi što ovi svi u pozadini umiru, ono vrištaju od smeha, dete palo, ono u komu. Dobro je, bitno je da je klinac u redu, to je bitno. Ovo je vrh. Ovo nisam očekivao, ovaj šut nisam očekivao. Ok, dobila je neku igračku za novu godinu, koja očigledno leti. Dobro, ovo je cool. Čale! Izgleda da je Čale kontrolisao preko daljinskog i eto, završili u vatri. Sad više nema dete igračku. Taman je sklonila kameru kad je ova pala. Još jedno dete je palo u nesvest. Kolika to sreća i uzbuđenje mora biti, nije mi jasno, ali dobro. Bratina mala, naći. Au, klinac, jesi lud. Ok,
Okej, pao Ćale, porušio pola kuće, razumeš? Ode sve živo. Ovi očevi su mi način, znači kada kupe sinu žensku igračku, ono kupe mu barbiku, razumeš? Evo mačke, lude, evo opet, pa da, ruše sve po kući, to je to. A se zaleteo klinac, gde si pošao? Pa de, nemoj da je gurate, alo, šta je gurate? Klinac poludeo, ono skače levo desno, kjer u pozadini. Odo ja odavde, druže, viš, ovo nije normalan. Evo, još jedan je poljubio pod. Ja. Dete se zbunilo, ono igračka pala. Šta se dešava, fazom? Bravo, dete, bravo. To bi bilo to, ljudi, ja se nadam da ste vi uživali u ovim novogodišnjim failovima kao i u ovom klipu. Naravno, ako ste uživali, razvalite taj like kao i uvek i svi koji ste novi, pretplatite se na kanal, a mi se onda vidimo u sljedećem videu. Ćao!